Koliko je vas bilo šta ostalo u ovom smislu, nek digne ruku. Pa, Boga bi, 2/3. Dobro. Sad ovako. Sad ću uzeti jednu tačku. Bilo gde tamo u tom prostoru, iznad vas, u vazduhu. Pa, tako, pokazujemo da se to odnose. Pa ću da je povučem levo, povučem desno. Onda ću početi da je vrtim, da napravim spiralu od nje. Pa ćete i to doživjeti na neki način kao neko krivljenje tela, šta je. A ne znam da li će celu salu da obuhvati, jer ovo je sada, uzimam jednu tačku i sad ne vučem sve ovam u sebi, nego pravim tu neke bravure negde iznad vas, pa ne znam da li će svi osjetiti ili samo deo oni koji su oko tog prostora, vidjet ćemo. To ne znam, jer nemam iskustva. Ajmo sad, zatvori oči. Dobro, to je to.